Ovo su moćni saveti Svetog Serafima Čudotvorca za sreću. Sveti Serafim Sarovski je ruski svetac koji je svoj monaški život proveo u šumi i kolibi. Posvetio se molitvi i živeo u ravnoteži sa prirodom. Gajio je pčele, sadio baštu, a prema spisima pripitomio je i medveda sa kojim je često prikazan na ikonama. Smatra se da je bio čovek izuzetno mirnog duha, a mnogi su dolazili kod njega po savet. Ostavio nam je brojne mudrosti i životne lekcije, a ponavljao je da treba uvek težiti unutrašnjem miru i sreći. Ovo su neki od njegovih mudrih saveta. Stalno se radujte, od unutrašnjih tuga ništa dobro nećeš uraditi, a od radosti nešto lepo se može desiti. Reči su prepodobnog Serafima Sarovskog. Njegovi sledeći citati pokazuju njegov odnos prema prirodi i sklad sa njim, saveti za život, zdravlje, mir i sreću. Pij tamo gde konj pije, konj lošu vodu nikad ne pije. Namesti postelju tamo gde se mačka ušuškava, jedi voće koje je crv dirao. Beri gljive na koje se mušica nalazi, sadi drvo tamo gde krtica rije, gradi kuću na mestu gde se zmija greje, kopaj bunar tu gde se ptice gnezde kad je vruće. Ustaj i leži sa kokoškama, imaćeš zlatno zrno dana. Jedi više zeleniša, imaćeš jake noge i zdržljivo srce kao zver. Češće plivaj i na zemlji ćeš se osjećati kao riba u vodi. Češće gledaj u nebo nego pod noge i tvoje će misli biti jasne i lake. Više ćuti nego govori i u duši tvojoj će se useliti tišina, a duh će ti biti miran i spokojan. Od radosti čovek može šta god poželi da uradi, od unutrašnje napetosti ništa. Smirenje može ceo svet da potčini. Neka na svetu žive sa tobom hiljade ljudi, ali tajnu svoju otkrivaj jednom od hiljadu. Ukloni greh i bolest će se ukloniti jer nam se one daju zbog grehova. Ko prevazilazi bolest sa strpljenjem i zahvalnošću, tome ona menja mesto sa podvigom ili čak i više. I od hleba se može prejesti. Na hleb i vodu još se niko nije žalio. Može se pričestiti na zemlji, a ostati nepričešćen na nebu. Kupi metlu da češće meteš keliju, jer kako bude očišćena tvoja kelija, tako će biti očišćena i tvoja duša. Nema gore greha i ne postoji ništa strašnije i pogubnije od uninija duha. Treba se udaljavati od uninija i starati se da se ima radostan duh, a ne tužan. Prava vera ne može biti bez dela. Ko zaista veruje, taj sigurno ima i dela. Kada bi čovek znao što je Gospod pripremio za njega u Carstvu nebeskom, bio bi spreman da ceo svoj život presedi u jami sa crvima. Više posta i molitve jeste poslušnost, to je trud. Ceo svet leži u zlu, mi moramo to da znamo, zapamtimo to, prevazilazimo koliko je to moguće. Ako se porodica uništi, tada će se urušiti države i izopačiti narodi. Kao gvožđe kovaču, tako sam i ja predao sebe i svoju volju Gospodu Bogu. Kako je njemu ugodno, tako i delujem. Svoje volje nemam, a što je Bogu ugodno, to i prenosim. Ako vam se video dopao, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.